šestogodišnjoj Heleni hitno je potrebna naša pomoć. Ona je pre dve godine išla na lečenje u Pariz, ali nažalost njoj se tumor vratio. Helena za nekoliko dana mora da ide u Moskvu na hemoterapiju, potrebna su joj sredstva, a za prikupljanje novca ostalo je malo vremena. Njen otac Radovan Gavran je sa nama. Hvala vam što ste sa nama ovog jutra, što ste izdvojili vreme da dođete. Kažite nam prvo, odmah na početku, kako je Helena? Prvo, hvala vam na pozivu. Pa Helena je u principu super se osjeća. Ona je trenutno bez nekih promjena, da kažem. Ali, nažalost, taj magnet je pokazao drugačije rezultate i bili smo, mislim, prošli nastavak lečenja smo nastavili, posle operacije smo nastavili u Parizu. Bilo je sve okej do sada, do septembra, to je s kraja augusta, i tada su otkrili da je se tumor vratio. Rešenje smo našli u klinici Rogačov u Moskvi. Je li to jedino rešenje? Pa, mislim, mi smo slali na više mjesta, ali oni su nam dali odgovor da možemo da dođemo kod njih, jer vreme nam nije saveznik, nažalost, i onda smo A zbog čega smo ograničeni vremenom, svi mi koji treba da se udružimo i pomognemo? Pa, zato što mi imamo nekih 45.000, 50, mislim, sve je transparentno na fondaciji Budi Human. I oni su nam rekli okvirno, otprilike, da će biti jedno, dva i po puta veća suma potrebna za nastavak lečenja. Tako da sam ja, zvanično još uvijek nemam predračun. Očekujem u ponedeljak ujutru da će nam poslati predračun na mail i tako da će objaviti ja sigurno. A da li je njeno, da li se žuri zbog njenog zdravstvenog stanja? Pa bitno je zato jer mi ne znamo da li će oni u ponedeljak reći da mi dođem utorak. I onda zbog toga smo pokrenuli opet akciju da bi što prilašli. Dakle, 707 na 30-30. 707 na 30-30. Evo, zahvalio bih se svim ljudima kao i prvi put, jer ovo je već i drugi put da se to problem vraća i mislim, ne znam. Ne možemo da zamislimo kako je vama kao roditeljima i ono što možemo da vam poručimo je da smo sigurni da će se dobri ljudi ujediniti kao i uvek za svako dete. Hvala vam što ste došli. Dakle, dragi gledalci, 707 na 30-30 ostaće u našem potpisu do kraja emisije. Hvala vam što ste danas došli. Hvala vam.